Na vezi ovoga jutra sa nama Ljubinka Miličić, Srpska redakcija Sputnika. Dobro jutro, dobar dan. Ljubinka, kako ste? Dobro jutro, dobro, hvala. Vi? Vi ste radno, to znam, isto kao i mi. Evo, i mi smo radno. Šta se piše, šta se priča? Spremamo današnje izdanje sajta i gledamo statistiku, uživamo. Šta ima, Ljubinka, novo? Šta se piše? Šta se dešava u Rusiji? Šta Sputnik piše? To su nam najproverenije i najsigurnije informacije. U Rusiji je neradna prva nedelja, gotovo policijski čas 24 sata. Ja ne znam što vi mene zovete kad ste imali onakvog stručnjaka za Rusiju pre sat dva, neverovatno, koji vam je sve rekao. Na koga mislite, Ljubinka? Pa na Ostojića. Zato ste me zbunili. Mislila sam da mislite o Olji koja redovno nas izveštava. Olja nam je javila u ponedeljak o čemu se radi. Ali da ne bude da smo vas zaboravili slučajno. Mene. Pa evo, da, to je prva nedelja u Rusiji. Kad gledamo brojke, zaista je broj zaraženih i umrlih u odnosu na veličinu zemlje veoma mali. Mislim da su oni neke mere preduzeli relativno rano i taj karantin koji su uveli pred dan, dva, očigledno daje rezultate. Međutim, mi posmatramo stalno kako se u talasima pojavljuju sve ovo. Nisu sve zemlje u istom trenutku počele da se razboljevaju, ne ide istim tempom, negde ovako, negde onako. Čini mi se da Rusija deli sudbinu svih ostalih koji su zaraženi koronavirusom i mislim da je veoma važno što se preduzimaju mere koje je Svetska zdravstvena organizacija preporučila i to je otprilike sve ono isto što i mi ovde radimo. Evo, videli smo da je juče krenuo avion sa medicinskom pomoću, maskama iz Rusije za Ameriku. Ranije su avioni ruski išli u Italiju. Rusija pomaže mnoge zemlje da se izbore protiv koronavirusa. Jeste, događa se nešto što pre samo nekoliko dana nismo mogli da verujemo, da će Trump i Putin da se dogovaraju na taj način, da će, kako je neko rekao, ruska čizma biti na Apeninskom poluostrovu, jer su ruski vojnici odneli tamo pomoć. Čini mi se da se nešto menja u shvatanju ljudi, da ljudi shvataju da smo mi jedan globalni sistem i da kad je virus u jednoj zemlji, vrlo brzo će biti u drugoj, trećoj, petoj. I mislim da se Rusija u tom smislu ponaša onako kako treba. Mislim da pomoć ide u zemljama koje su najugroženije, zaista Italija i Amerika sada spadaju među one koje u kojima je najstrašnije. Kad pogledamo one brojke, prosto čovek se naježi, kosa mu se digne na glavi i meni uopšte nije jasno kako i taj mali broj, koji bi malo pre pomenuo ste, od 10%, sme da promoli nos uopšte iz kuće. Nažalost, situacija je takva kakva je. Vidjet ćemo, vi verovatno to mene pitate i zbog toga što smo mi želeli da prvi ruski avioni sa pomoći krenu. Mi smo očekivali da će prema Srbiji da krenu. Jeste, ja sam sigurna da će krenuti, verovatno je to pitanje dana. Mi se zaista, i to svakodnevno slušamo od stručnog tima, za situaciju u kojoj smo odlično borimo. Naše brojke su, hvala Bogu, još uvek u granicama nekakve normale, mada bi najbolje bilo da ne pominjemo, da nema nekih podataka koje dobijamo i verovatno je zato pomoć otišla tamo gde je najurgentnije. Sigurna sam da će uskoro, najviše ih volila da nam ne treba ta pomoć, ali onog momenta kad zatreba sigurno će i ovde stići. Evo, došli su neki manji avioni sa testerima. Mi nismo imali testove za koronavirus i neki su i došli iz Rusije. Pa jesu, Rusija šalje sve ono što tražimo i što nam je najneophodnije. Znamo da je ovaj centar humanitarni, ovaj centar u Nišu koji je toliko bio prokazan, on je već pre, čini mi se, možda već ima i mesec dana od tada, poslao sve što treba Domu zdravlja u Medveđi i pokušava da pomaže svima onima koji su tamo u blizini. Dolaze, stižu avioni vrlo često iz Rusije sa pomoći i te šalje vlada Rusije, te šalje naši ljudi. Evo sad smo imali priliku da snimimo kako u našoj ambasadi se pakuje humanitarna pomoć. Onda su naši ljudi i ruski i naši biznismeni zapravo kupili neke respiratore koje sad pokušavaju da pošalju. To sve funkcioniše.
Mi bismo naravno želeli da se ovo završi što pre, ja se nadam da će tako i biti, ali izgleda da moramo da prođemo tu krizu sa tim virusom. Neko reče da će virusi zavladati svetom jednog dana, bojim se da to tako izgleda. Jer naša nauka i svetska nauka za sada, posle toliko vremena, nije rešila problem virusa, ni za jedan virus ne postoji lek. To je zaista neverovatno kad pomislimo koliko smo napredovali. Eto, hteli smo i na Mesec i na Mars, a ne umemo da se izborimo sa virusima. Ljubinka, govori se da su te vanredne mere samo na teritoriji Moskve, a da u ostalim delovima Rusije se živi normalno, rade prodavnice, restorani, kafići, da ljudi idu normalno na posao. To je istina. U Moskvi rade prodavnice takođe, ali u nekim delovima Rusije se takođe zatvaraju gradovi. Recimo, Čečenija se prva zatvorila apsolutno. Onda ima razne situacije u raznim oblastima. Rusija je veoma velika zemlja i ima nekoliko regiona koji su u istoj situaciji u kojoj je i Moskva. Među njima je i Peterburg, možda malo manje nego u Moskvi, ali i Peterburg je u relativno lošijoj situaciji. Tako da te mere se polako uvode svuda i to je ono što sam rekla, negde stiže ranije, negde stiže kasnije, ali nažalost svi smo u istom sosu, što bi se rekla. Evo, predsjednik Putin je u nedelju uveče najavio vanredne mere i imam utisak da se to jako poštuje u Moskvi, da ljudi su ostali u svojim stanovima i ne pada im na pamet da krše odluke državnog rukovodstva. Uglavnom se poštuje, mada je Moskva donela i odluke o tome kako će se to kontrolisati i kažnjavati ukoliko se ne bude poštovalo. Tako da sve ono što se prvih dva dana možda moglo i videti, mladi ljudi su za vikend pokušavali da se prošetaju, da posede na travi, bilo je sunce, posle toga je pao i sneg. Prosto ljudi imaju potrebu, pogotovo Rusi jako vole da odu na daču, oni svaki vikend provode na svojim vikendicama. Toga je bilo. Međutim, sve više kako vreme prolazi, situacija sve ozbiljnija. Mi smo juče imali priliku da gledamo sastanak predsednika Putina, ali video sastanak sa celom vladom, gde on dao zadatke pojedinim ministrima da neke oblasti moraju biti povlašćene, da sve mora da funkcioniše. Ono se meni posebno dopalo, verovatno zato što sam u strahu za našu poljoprivredu. On je dao zadatak da poljoprivreda obavezno mora da nastavi da funkcioniše kao da se ništa ne dešava. Mi moramo da znamo da je u Rusiji poljoprivreda zaista se promenila za poslednjih 5 godina od kad su počele sankcije. Rusi su počeli da proizvode sve ono što ranije nisu imali. I ne daj Bože da sad ovaj virus sve to uništi. Tako da je jedan od prioriteta ruske vlade sada pomoć poljoprivredi. Tamo ništa ne sme da stane, tamo sve mora da bude onako kako je bilo, iako može još i bolje. Hvala najlepše, Ljubinka, hvala najlepše. Pratimo šta piše, šta radi Sputnik, pratimo Olju koja nam se javlja direktno iz Moskve, saopštava nam te informacije koje su nam jako važne i između ostalog shvatamo da svugde u svetu postoji samo jedna sigurna stvar, ostani kod kuće. To je jedino što možemo da uradimo. Hvala još jedan put. Hvala.